Lepa šumica. Baš je lepa. Borovi. Ima ljudi, šetaju se, rekreacija, svež vazduh. Ovdje je stvarno dobro. Ima jako lepih puteva za šetnju. Svi se šetaju ovdje. Fua, sunce ubija, nisam pa na naočare. Čim nisi na suncu, odmah je hladno. Burg Grunwald. Dvorac. I kao muzej. Vidimo kako izgleda. O, to super izgleda. Tu bi se trebalo prošetati okolo. Kako izgleda? Lepo. Vrata ova. Da se šeta. Sad ćemo da vidimo, ovdje je jako jedan lep hotel. Ovdje sa desne strane. Schloss Hotel Grunwald. Sigurno je sa druge strane lepše, vidim da je ona lepa kupola. Sad ću da se prošetamo, ono. Idem. Da, može ovamo da se ide. Dobro izgleda iza, ali izgleda dalje od ovoga ne mogu. Idem s druge strane, zajebao sam se. Idemo malo ovamo okolo, da vidim šta ima. Aha, i ovaj kupola nisam je video, ne vidi se od drveća. Neka vrata. Aha. S ove strane kako izgleda. Pošto je zatvoren kao... Inače je muzej, ali sad je zatvoreno, zbog korone. Šteta, prošle nedelje sam još mogao, ove više ne. Ništa, ovo je šumetina ovdje okolo.
to je bio kratki tur oko dvorca. Mali je dvorac, šta da se radi, ovaj je bio blizu, na 15 km. Obećavam, sljedeći put će biti nešto veće. Tako da, to je to, pozdrav, nadam se da vam se svidjelo, ali obećavam neki veći dvorac za sljedeći put. Ćao!